da zagrije ovo, je li tako? Da, Ovo da se čisto. samo u startu stavlja. Samo u startu. Da, posle to ne treba. To što dimi, to... To je zato što sam sada ugasio grejač u mašini. Što sam sad mašina bila grejana i... A ovo je to pogača što je. Da. Dobro je bukvalno sad sam start mašine. Aha, zbog toga je sad. Da. Inače sad žena posle 2-3 minuta već druga priča, biti se može slobodno da se skine grejač. Da vidite kako to ide uvijek. Da. Bez obzira što ima sve te stvari. Još nije ni selektovan suncokret, znate. Inače kad se selektuje još bolji kvalitet ima. Ovo je moj sin. Aha, bravo. A ovo je moj majstor. Evo, pogledajte, vi sam Znači, hvatite slika pred mašine da te gledaju. A samo što ćete vas ovo biti naprijed, neće biti Da. unutra. Da, ispred. Da, bolje vam je tako. A pogledajte vi samo sad. Vidite, ovdje ćete oprati ruke tako. Da pipnete samo ulje. A pogledajte što sam ti pričao za pogaču. Pogledaj šta je pogača. To je za hranu. Pogača vrela. Da. Ona mora biti termički obrađena. A znate, obraćate posle ruke. Pipnite ulje, samo slobodno. Ulje nije to telo temperatura. Evo. Vruće još. Vruće? Ne, mora biti do 40 stepeni. Do 40, da. A pazite jednu stvar. Svugdje ulje 100. Divi. Gori. Gori. I ovo što kažem, nije selektovano zrno, nije ništa. Pogledajte kako pogača izlazi, tako će i vama izlaziti isto pogača. Znači, što se tiče transporta, što se tiče svega, za plemenje, Stavit ćemo sve. jednu pjesmicu pogaču. Naravno, pa kako da ne, šta god treba da se... Suva ko baru, što vam kažem. Previše suva. Super je. Preko ovoga možete da štelujete, plaćate veći procenat, manji procenat. To ćemo mi objasniti ovim radnicima. I sad ovo ide samo dolje, jel' tako? Samo pada, To će da. kod vas učistiti. Znači, kod vas će biti bez dve glave, kao polove mašine. Da, jasno. Dobro.